Pa je li teško raditi sad na ovom vremenu, jel? Pa je kompletna oprema tu, ona nema ni problem. Pa ima li kupaca? Nema kupaca, još rana je. Neko je otišao u zatvor! Ima stabul da je pošalje. Ja stavio u auto. Medijska ličnost, jel? Šta je ovo medijska ličnost, jel? Sam tebe sliči. Šta se ti uzim? Nećemo na televiziju. Ha? Pa zbit na televiziju.